Dan 3. Početak dana, vožnja, ćao. Ovdje završavamo turu, motor se nešto pokvario, čangrlja u prenosu, ne znam o čemu se radi. Išlo je ova dva dana, sve top. Tako da, čekam vozi, taman ćete da vidite kako funkcioniše to osiguranje. Evo me negdje u Nedođi, ne znam ja, tamo Bela Reka, između Odbora pa prema Kladu. Nema ni dometa, nema ništa, znači jedva sam se sporazumeo sa vozijem. Katastrofa, ali nema veze, taman ću da vam snimim i to da vidite kako funkcioniše vozi aplikacija koju sam izreklamirao u nekim svojim ranijim videima, jer sam njihov korisnik već dugo. Tako da nije nikakav problem, doći će sada momak iz Bora da natovarimo motor i pravac Beograd. Šta da radimo, dešava se i to. Dešava se i najboljima, što bih rekao. Nažalost, treći dan propada, teo sam da počnem da snimam bukvalno od Kladova, krenuo sam iz Knjaževca i prosto nije se dalo da se to iskombinuje. Teo sam celu Đerdapsku magistralu da prođem i da vam snimim tamo sve, ali eto. Treći dan, završen kvarom na putu, ali nema veze, snimit ćemo pakovanje motora na kamion i tako dalje. Sad, ostanite uz video i sačekat ćemo da dođe čovjek da natovari motor. Ajde. Evo, dok čekam ekipu iz Bora da dođu da natovarimo na šlep, ležimo ovdje pored puta, odmaram u hladu, šta da radim. Smorio se, žedan sam ko pas, popio sam vodu što sam imao, da bar ima neki potok ovdje sa strane, zabio bi glavu da posrčem sve, brat. Šta da radim? Nikada za ove 3 godine koliko imam ovog mog rangera, nikada me nije ostao na putu. Znači, ako je bio neki kvar, došao sam u svoju garažu sa puta i tu je stao. Ovo je prvi put, tako da moram da mu oprostim. Jebi ga, nije to nov motor. I nov pa stane. Ovo je motor je star nekih 11-12 godina. Šta da se radi? Prvi put mu je da me ostavio negdje u kvaru. Tako da, smorio se kao plovak. Ali idemo dalje. Sad kad dođe čovjek da natovarimo, snimimo kako natovara, da vam pokažem kako to izgleda kada vozite motocikl na šlep. Kako ga uvezuje i sve to. I to je to. Biće ovo poučan video, iako nije neka moto avantura i vožnja po raznoraznim mestima, selima, ali eto, treći dan provodim ovdje u Nedođi, ispod drveta u hladu i čekam majstora, to jest šlep službu. Vidimo se kad dođe. Evo, stigla braća da pomognu na putu. Lakše je da ga utovarimo ovako, da ne vucamo prikolicu bez veze. Tako da će ići ovako u paketu kod majstora. Evo, braćo, 12 sati i 15 minuta, ponoć već je prošla, umoran sam kao pas. Evo, sad sam stigao, ostavio stvari neke u garaži i to je to. Hvala vozi aplikaciji što je izašla u susret, hvala ovim momcima iz šlep službe iz Bora što su me dovezli do Beograda. Ostavili smo motor kod drugara Pavle tu servis da pogleda o čemu se radi. Nisam danas snimio kako ubacujemo motor na šlep jer morao sam da im pomognem. Odlučili smo da ne idemo prikolicom jer je bilo mjesta u gepeku kamioneta i uspjeli smo da ga lepo uvežemo bezbedno da stigne do Beograda. Tako da vidjeli ste u stvari taj kadar. I to je to što da vam kažem. Ona prva dva dana vožnje bilo je fenomenalno, baš mi je prijalo i odmorio sam mozak, što bi se reklo. Eto, treći dan, ispalo je tako kako je ispalo. Ali dobro, prvi put me je Ranger ostavio negdje na putu, nadam se i posljednji. Sredit će se sve ovo, a vi jedan like u znak podrške, jedan subscribe naravno i podelite s prijateljima ovu avanturu ukoliko vam se svidala. I to je to, svaka preporuka za vozi aplikaciju, jer vozi osiguranje stvarno gledaju da izađu u susret i da maksimalno budu ono korektni, da bude i vama i njima korektno, znači ono i da odgovara i jednoj i drugoj strani, više ne znam i šta pričam, jer sam premoren, bukvalno od jutra, ono od 6 sati sam seo na motor i vozi vamo tamo i eto, ništa, laku noć, ljubi vas brat, veliki pozdrav i sve najbolje, ćao.